Dobar dan, dobrodošli na naš kanal Kuvarica. Danas ću vam pokazati kako se pravi jedno lepo jelo koje se zove osaka od plavog patliđana. Za to jelo nam je potrebno nekoliko namirnica. Plavi patliđan, jedan crni luk, jedna paprika, mleveno meso, može da bude svinjsko, može da bude juniće, mešano. Brašno, mleko, so, biber, ulje i jaja. Za osaku od plavog patliđana većinu namirnica mi imamo u našim domovima, u frižiderima i tako dalje, ali tokom cele sezone može i da se kupi plavi patliđan. Plavi patliđan možemo kupiti dva manja ili nabaviti jedan malo veći. Za početak pravljenja tog jela potrebno je najpre oljuštiti plavi patliđan. To se radi ovako. Tu stavljam ljuske. Za neka jela nije potrebno ljuštiti ljusku, a ovom našem jelu je neophodno. Polagano ljuštim. To je jedan lepi plavi patliđan. Pošto sam isekla plavi patliđan na kolutove, stavljamo u posudu. Dodajem malo soli. Promešam lukom da se dobro usvoji. I ostavljam nekoliko minuta da kolutići prime so i popuste tečnost. Moj plavi patliđan je odstajao i sada pristupam pohovanju. Za pohovanje mi je potreban tiganj, ulje, nekoliko jaja koje ću sada izlupati i početi pohovanje. Četiri. Malo soli. Grejem ulje. Dok se ulje greje, uzimam kolutiće plavog patliđana, stavljam u brašno, potom u jaja, jedan za drugi. Dok se ulje greje, nekoliko komadića. Tako pohujemo plavi patliđan. Naše ulje probam da li toplo tako što gledam da li počinje da prži. Ne još nije spremno, nije dovoljno toplo. Još jednu probu. Sada je ulje spremno. Počnem da pohujem naš plavi patliđan. Jedan po jedan. Spuštam toplo ulje. Okrećem. On ne treba mnogo dugo da se prži. Vidimo da je ova strana rumena. Vadim iz ulja u prethodno pripremljenu posudu. I nastavljam da pohujem naš plavi patliđan.
Sada ga dodajem u ulje. Treba da se proprži nekoliko minuta. Pržim luk. Mešam da ne zagori. Ne treba da bude mnogo pržen, ali ne sme da ostane ni živ. Koji minut bit će mu dovoljno. Sada ću da dodam meso. Spajam meso sa prženim lukom. Meso mora da dobije malo tamniju boju. Ja obično dodam nešto sveže paprike. Volim taj ukus zelene paprike u musaki od pohovanog plavog paradajza. Sad ću da iseckam i dodati u prženo meso, jer onda zadrži svoju boju i miris, što vrlo lepo izgleda. Čistim papriku. Dodajem malo u naše vruće meso. Ne previše, zato što je pohovani plavi patliđan već posuđen. Imali smo so, pipera malo. Izgleda. Sad ću da podmažem našu posudu, sipam malo ulja, da se ne bi sve to ipak zalepilo. Malo tu, da se razlije svuda naokolo. Polako slažem, to lepo izgleda, lepo je ispohovan. Prvi red pohovanog patliđana. Sada ću da dodam meso. Poravnavam meso da lepo prekrije naš pohovani plavi patliđan. Slažem ga u toj red. U njega dodajem mleko. Kojim ću da zalijem našu musaku. Polagano. Naše mleko i jaja u musaku. Musaka je spremna, sve je složeno i može da se stavi u rernu za pečenje. Rernu treba zagrejati na 230-220 stepeni i peći oko 40 minuta. Naša musaka od pohovanog plavog patliđana je gotova. Nadam se da će vam se dopasti. Probajte, jedite, kuvajte, preporučite svojim prijateljima. Hvala što ste bili na našem kanalu Kuvarica, dođite nam opet. Hvala.
Doviđenja.